Tokom podeli budžeta Jovani Tomić Matore došlo je do prepirke između Miljane Kulić i Ivana Marinkovića. Ona je tvrdila da je on ukrao novac, pa je odlučila da izravna račune. Njemu sam uzela 2000, rekla je Miljana. Uzela si nečiji mali budžet, punila se Matora. Potom je Tomićeva dala srednji budžet Asminu Durdžiću. Srednji budžet, Asmin. Vi ste retki da vas komentarišem, a biram reči. Nikada mi nisi rekao nešto ružno. Ja isto biram reči, jer ako vređam, ne znači da ću nešto više da kažem. Ja tebe apsolutno poštujem, rekla je Matora. Daj da te poljubim jednom, dodao je Asmin. I tako dok se delio budžet, desilo se nešto što je malo reći neočekivano. Asmin ima nameru da sada ljubi novu elitarku, a ipak nije Aneli, a ni Maja Marinković.